Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić. Dobrodošli u raketu. Kako je šta? Onda kult. Kult, kosmonautski kult. Ok. Snijamo rano, znači ne znam ni ja koliko sati, u svakom slučaju moramo spičimo, jer je trenutno u agenciji, što se rekao, turbulencija. Kod nas u agenciji je turbulencija. Sastanak za sastankom imamo danas. Tako da danas malo pričamo o problemima. Ajde pogledamo. Stralike, bebe. Stralike. Kosmonauti, udarajte stralike, zvezde, obavezno. Da bi booster krenuo, to smo već pričali. To nam da, to znači kada dobiješ odmah like. Klip sam zna da se ponaša, ja znam da se ponaša. Odjednom počne ta hemija da se dešava. Znači, lajkovi su nam bukvalno gorivo. Elem, ovo sam hteo da kažem. Problem. Ko nema probleme, vjerojatno nije živ. I fora je da mi konstantno bežimo od problema. A ne shvatamo jednu stvar. Problem je sve što imaš. Problem je sve što imaš u životu. Ako nemaš probleme, imaš problem još veći. A to je život i nema bato smisao. Život i nema smisao. Stvarno i problemi, jedno sam izbacio, i to sam by the way natripovao kad sam išao po Italiji. Koje je pratio Petar oko sveta, i tad sam bukvalno shvatio koliko ja u stvari uživam u problemu. Mislim, ne u problemima samim, naravno da ne uživaš, uživaš u rešavanju istih. A kad ih rešiš, to je katarzična stvar. Ljudi prolaze, da. I šta hoću kažem, i ne samo to, sam taj proces razmišljanja, rešavanja, te izgradite. To je ono što ti na kraju čini dan. Jer ti se ne sjećaš da je sve u redu. Okej, stvari i ono što je sve kako treba, tebe to ne doteče. Čak ni ne vidiš, ne primećuješ. Zato što sve kako treba. Samo si orijentisan na problem. Kada problem rešiš, u stvari se naučiš nešto, u stvari rasteš. Tako da bežanje od problema je loše. Svaki put kad vidite da dolazi problem na vašu stranu, faktički trebate da se obradujete. Kažete, yeah! Koliko to zvuči suludo. Koliko to zvuči suludo, ali je stvarno istina. Ako pogledaš malo bolje, jeste. Žene imaju jedan veliki problem koji sam ja ovaj provalio. I užasno mi je žao da je tako. Znaš, koji je to problem? Znaš, pošto ljudi umiru sve kasnije. Pre 100 godina ljudi su, ne znam koliko je bio prosek, tipa 40 godina su ljudi živjeli, 30 godina. Ljudi su morali, znaš kao, ti si morao da završiš već u 20. Jesi ti morao većinu stvari da završiš, po 21. druga, znaš kao dete možeš da imaš, ili umro si sa 40, jebote. Znaš kao, 50 to je bilo to. I naravno da se ženiš ono što mlađi, da bi imao nešto od toga. Znaš, sad ljudi umiru u 80, vjerojatno mi ćemo u 100, jebote. Znaš kao, znaš, se oženiš sa 20 godina, sine, znaš, šta da radiš sa nekim 80 godina, brate, da poludiš, ono. I normalno je da se ljudi, mislim, žene i udaju, kasnije. To je okej. Ali žene imaju problem. Zove se biološki sat. I to je fora. Žena stvarno bi trebala da dobije decu. I najlakše, i porođaj i sve, mislim, ono, kao, znaš, kao u 20-im, znaš, početak 30-ih, eventualno. Ako ne možeš ti do početka 30-ih sve sređeno kao žena, imaš fucking problem, ono. Taj problem je, i ne možeš da rešiš. Nije muškarci, znaš, ono, kao, 30-a, ne. I dalje si teenager u 30-i. I dalje si teenager u 30-i. Ne, znaš, to je vrlo infantilno da se kaže, ali možeš. Jer šta, brate, znaš, do 90-te ćeš da živiš, šta ćeš, mislim. Znaš, imaš 3 braka ako hoćeš. Bukvalno, došli smo dotle da muškarci mogu da imaju 3 braka bez problema. Žene su stvarno u jednoj lošoj poziciji. Evo ljudi misle, ja stvarno empatišan sa tom situacijom i to je grozno. To, mislim, nije fair. Kao što ništa na planeti nije fair. Zašto smo mi uopšte stavili ideju da treba nešto bude fair? Znaš što ne treba da imamo? Ništa nije fair. Život nije fair. Život fucking uopšte nije fair. Ne znam zašto očekujemo od njega da bude. Zato što mislimo da postoji neki bogi koji će da to da izniveliše. Ja mislim da nije baš tako. Da ne ide tako stvari. Da, ja...
Ne, ja mislim da, znači, ja mislim da sve te priče su u stvari, mislim to zapakovali da bude, da treba da bude nešto fair. Ne, ti trebaš da se ponašaš, da se orijentišaš, da si dobar čovjek, jer su tu najveće šanse da će ti se dešavati dobre stvari. Već ono mi je uvek pričao, kaže, čini dobro nekaj se, čini zlo nadaj se. Ono. I to jeste stvarno istina. Ono. Znači, ako ti si u lupu da radiš neke sjebane stvari, ti oko sebe formatiraš svet koji će da bude fucked up. Ono. Ako praviš dobre stvari, formatiraš svet. Ali što ne znači da će biti fair. Kad sam ja prestao da verujem u ovoga? Znači, to su 90-te, ono, pa totalni haos. Ono. Najveći kriminalci, znaš, kao prolaze najbolje u životu. Ono. Vidiš, decu nepoštenih ljudi koji žive neverovatnim životima. Znaš, kao ti nemaš ništa, jesu tvoji roditelji pa pošteni, pa radni, pa ovo, pa ono, ništa se ne dešava. Završili fakultete, ono, kao, brate, živiš kao kološ. Ja kažeš, ovo nije fair, mada fakt. Ovo nije fair. I onda, znaš, živiš i onda kao sa 15 godina ti umre ćale, ono. Čovjek ništa drugo nije radio nego se pokušavao na legit način da napravi nešto. Ja kažem, ovo tek nije. Češte, o čemu se radi? Ako postoji Bog i kaže, ok, sad ćeš ti i ovo, sad ćeš... zašto Arka nije odavno mrtav? Kako rešiš? Nije ti jasno, kao klincu. Ne možeš da... ja sam rekao, ok. Ne postoji ništa, bar ništa što određuje to fairness. Stralajk. Dobro, jer reka... su živi imaju taj problem da, recimo, konkretno kriminalci, oni nemaju miran san, oni nemaju miran dan. Jedno je da nemaš... Ne, znam, jedno je da nemaš miran san, a jedno je da 6 mjeseci umireš u najgorim mukama od raka pluća, jer svaki put kad udahneš, hoće da, no, cepaš se. Znaš, ono kao, to su muke koje, jednom kažem, miran san. A drugo, ajde da su učinili slične stvari, pa da kažeš, ne, ovaj čovjek je apsolutno pokušavao, nije, znaš, ono kao, borio se za porodicu, ceo život se orijentisao kako treba. Znaš, on je čovjek živao, mislim, verovao je u socijalizam, što je najgore. Znaš, on je hteo da budem u naučnoj fantastici, on je stvarno bio, ono, all for that, ono. Znaš, kao... Znaš, svaki čovjek verovatno napravi neku grešku i sve to, ali, znaš, jedno je kad nekom kriminalac ide ubijala, a drugo je kad, znaš, čovjek živi normalan život, ono. U svakom slučaju, kada prevaziđeš to, onda kažeš... Zašto smo ovdje ovo krenuli? Krenuli smo pričom oko problema. Da. Dolaze ti razni problemi, ako gledaš na to, jao, nije fair, jao, nije ovo... Ne, mislim, to je tako kako jeste i izgleda da trebaš kroz to da provodiš, trebaš da se obraduješ tome. Trebaš nekako... Mislim, nekako... To je stvarno lepota i to je, ja mislim, suština života, na kraju krajeva. Jer u životu većinu vremena ti rešavaš neke probleme. Boriš se sa sobom, boriš se s tim problemima, boriš se kako da prevaziđeš neke stvari. Ako ne nađeš u tome lepotu, tvoj život je pakao. Ako nađeš, živiš happy. Živiš happy kao ja što živim happy sa Sašom. Au, i to je plugin. Ovo je dobar plugin. Kao što ja živim happy sa Sašom, tako ti možeš da živiš happy sa problemima, mada meni Saša rešava problem. Rešava mi čišćenje kuće svaki dan, ne svaki dan, svaki drugi, treći dan, ne znam kako sam... Ponedeljak, sreda i petak žena radi. Žena. To radi. Tranđa usisava kod mene ponedjeljkom, sredom i petkom. I što je najbolje, odeš na kafu, na pivo, vratiš se kući, sve čisto. Ne gunđa, ništa, neće ti prebaci nikad u životu. Bukvalno, ne, ništa. Ti nemaš grižu savesti, ti nemaš ono, okej, sad ću ti kupim prsten zato što... Ne. Samo žena radi, mislim, tranđa radi. Poboljšava se, ovaj oglas iz emisije u emisiju poboljšava. Sve bolje. Mislim da će sponzori da kažu, dosta je bilo, alajte. Okej. Okay. Ne moraš više da nas hvališ, to je to. Molim te, nemoj opada prodaja. Šta sam htio da kažem, da, imam ovdje zapisano, da li si možda gledao? Sinoć sam legao i htio sam malo da opustim mozak i ukucao sam. Ne znam u stvari ni kako sam došao, ali došao sam do klipa. Ovo je neverovatno. Znači, bokser ulazi u ring. Hoćeš moliti da sinkuš. Znači, čovjek, ja ne znam koliko je primio udaraca u vugla, on ne može da uđe u ring. Pazi, on je bokser. Čekaj, da zajedno pogledamo. Znači, gledaj, on je bokser.
On je bokser koji jednostavno toliko je primio udarca u vugla. Ne. Ne ide. On svaki dan ulazi u ring. Ok. Posle boks meča on je pobedio što je najlažnije. Znači, bio si već u ringu. Znaš kako se... Malo pre si ušao. Ali čovjek ne zna da izađe. What the fuck is wrong with you? Jel njegov mozak oštećen žestoko? Kako se to desi? Hoćeš da mi kažeš njegova inteligencija ograničena od tih... On, ja ne znam šta se dešava, čekaj, on trenira boks, očigledno, pobedio je. On ne zna da uđe i izađe iz ringa, se to dešava svaki put. Svi kako, on je samo, predao se, on se predao, rekao je nekako će da prođe kroz ove tve. Žica se bacio, dobro nije kič mu slomio, jel to svaki put radi. Znači, ja imam, ja ne gledam te klipove stvarno, ali neki put kada naiđem nešto, ja to vrtim kao, u besvest. Ovo je možda jedan od najzanimljivijih stvari koje sam vidio. Ne, ovo je... What the fuck? Ja sam prvo mislio da je fora. Posle vidiš da on stvarno gleda, valjde... Nešto je slično kao ova moja disleksija. Mene kada staviš u to neku frku, kažeš kako se on zove, ono mogu da... Ne znam, ja ne znam kako se ljudi zovu, ono bukvalno ili ono kao reši to i to. I to se meni obično dešavalo, znaš kao... Mislim, ko je to fucking retardiran... način za maltretiranje dece, da i ti uđeš u razred i odjednom kažeš, danas ste najebali, ja ću sada da vas propitujem i da vam dajem kečeve, ono, i ocene. Nisam spreman, verovatno mi se spava, van sebe sam, padnem u frku i onda kaže, ajde Petre, reci mi sve što znaš o ćeliji. Naravno da fucking ništa ne znam. I naravno da onaj, možda što sam čuo da postoji citoplazma, ne znam o čemu se fucking radi. I ustane mi, naravno, i ne znam ništa, fucking. Maltretiraš, i onda dođeš, a ne znam, i onda te izvede na tablu. Da svi ostali vide koliko ne znaš da se blamiraš. I onda od tog blama ti još se digne ta tenzija i sve, i onda stvarno, ko zec. Znaš zašto se zec ukoči? Od straha? Od straha, da. Znaš zašto, odakle taj refleks? To je refleks da ako se zaustavim, možda me neće primetiti, kapiraš, možda ću budem deo prirode, kapiraš, ono, i to je refleks, mi smo, ostalo i kod nas. Znači, ja se za... I pre nego što čujete priču dalje, obavezno, udarite strlajk. Bukvalno zablokiram, ne možeš ništa da radiš. Isto to mi se dešava kad tako krene neka frka, znaš ono kao, ja mislim da možda i ovo me kao, okej, opet ide taj blamantni deo. Gdje ti ne znaš da izađeš iz ringa, you fucking idiot. Amazing. Tako da ja mislim da stvarno, ono, ja, kad sam završio osnovnu školu, kad sam završio srednju školu, u srednjoj školi se isto završio. Znaš kad kaže od kolevke pa do groba najlepše đačka doba? Ne. Ja se ne bi vratio u školu, pa ne znam šta da mi kažeš. Evo kao, da kažu, sad možeš da se proguraš još jednom kroz osnovnu i srednju školu i onda ćeš opet biti mladi i opet... Rekao bi, nema fucking šanse. Idem 10 godina unapred pa ću dobro... I don't give a flying fuck. Neko malo tretira da je ono... od čega se stoji ćelija? Petar Vasić! Ja sam mali zeka. Ja sam onda mali zeka, ništa drugo osim malog zeka. Pazi, ideš u školu, provodiš tamo ceo dan, malo te ne cijel dan, mislim nekoliko kao na poslu, onda dođeš kući i možeš da radiš domaći. Domaći, get the fuck. I onda na kraju meseca te ne plate za to. Pritom, ne plate, a drugo što je najgore, ti ideš sa tim ljudima, 8 sati blejiš sa ekipom, gradiš neki status jebot. I onda te ovo džubre od profesorke izdemolira, zato što šta, sad ja nisam tolika faca ili ne znam od čega je sastavljena ćelija. Ćelija je mračna i hladna. Jesus Christ. Mislim da smo shvatili da nisi baš volio biologiju. Biologiju nijedan, ne, ja sam stvarno... Znaš da sam jednom bio dovoljan, biti dovoljan je u stvari umetnost. Biti dovoljan, a ne pasti na potpravni je stvarno umetnost. Najgore je kada dolaziš, kažeš imam,
tipa 10. Ja sam imao ono 9 jedinica da popravim. Znaš šta je 9 jedinica? Iz devet različitih kategorija ti možeš da popraviš. Tipa 10 i 11. Da, a imaš tipa još nedelju i po dana svega. Ono. Nije, imaš recimo mesec, obično šta mi se, zašto ja nisam nikad pao na popravljanje, ali imaš mesec dana da popraviš 9 jedinica. Pritom, ja mislim da sam, ja mislim da sam imao najviše znanja od svih fucking ljudi u jebenom razredu. Zašto? Zato što sam ja morao stvarno da se naučim svih tih 9 ovaj, kategorija, nisu kategorije, šta su to? Predmete. Kategorija. Vasiću, dovoljno je bilo. Od početka do kraja, kapiraš? Zato što dobar učenik se pozicionirao, naučio 3,5 lekcije dobro na početku, digao ruke, rekao to što ima da kaže, citoplazma, Golgijev aparat i fucking jedro i organele i nam pak, ma šta je bilo? Fucking, dan danas znam ono. Oh, Bože mi. Okej. Okay. I dobio 5 i onda je završio to i onda su se ovi bavili sa nama da nam daju kečeve. I ja sam sad morao sve to da znam. Sećam iz fizike, pa to je bilo strašno. Kako se ovako samo držiš? I neće da te pita. Zašto neće da te pita? Neće da te pita, jer čekat posljednji sekund da ti bukvalno ono, izmaltretira do kraja i onda ti izvuče. I onda, pošto je Petar bio ipak idiot koji se sve naučio, još se vežbe naučio. Ona nikad nije pitala vežbe, stvari iz vežbe. I onda mene dođe i pita to. Rekao, kako vas nisam imati? Nisam naravno to rekao. Znači se pitala, imaš jedan deo, ne znam koji je to razred, da se kao, još učiš kao fizika i onda imaš jedan deo relativistička fizika. To bukvalno se malo pipne, jer to nikome nije ni jasno. Putovanje kroz vreme i takve stvari. Petar Vasić, pošto voli ovaj, naučnu fantastiku, je prošao i kroz to. Vrlo detaljno. Ja počeo da me pita kao, sveća se bilo je, objasni mi fenomen blizanca. To je bio neki eksperiment što su pustili, stvari nisu blizance, nego 2 sata. Jedan je bio na zemlji, drugi je kružio oko zemlje u avionu. Nije bitno i tu se dokazuje da se malo pomeri vreme, relativistički gleda. Da, neću da se vratio iz svemira, izgledao je malo ne isto kao kada je otišao. Okej, okay, ovo je bio pravi eksperiment. Ali da, to je ta logika. I onda je trebalo da objasnim. Ja sam to objasnio. Da je ona, pa pizdela je bukvalno... Ona je bila besna zato što ja znam. Fuck you. Petre Vasiću, ko te učio? Fuck you. Ne, pritom sećam se... Da, ona je mene nešto isprozivala zato što je bila iz Bosne, ovo ono, ona je ušla jednom u razred i ja sam nešto nju isprozivao, nije bitno. Mrzala me, stvarno, i svi me mrzala. U stvari, svi su me mrzali, jedino sam ja bio dobar. Ne, nisu me mrzeli, ova me je mrzela jer većina je bila ono u fazonu, fucking ti ništa ne znaš. Kako ti dvojka, ono da se samo... Ne, i onda, znaš što je džubre, i onda umjesto kaže ovo je za peticu, zaključujem ti dvojku, ne, ona meni kaže ovo je bilo okej, tri, i kao zaključeni 2. To je za 3? To je za 3 u fucking bitch. Misliš da nisam video svi ostali kako odgovaraju ništa na pola, nešto misli. A nije, nema veze. Gde smo otišli? To su mi omiljeni takvi profesori. Znam za jednog iz moje srednje škole koji je bio u fazonu. Ja, Bog zna za 5, ja znam za 4. Vi možete maksimum do 3. No. Niko nikad 3 nije video. Koji kompleks moraš da imaš? Stralajk! Najneoriginalnija izjava, ono koju sam čuo to. Znači, bukvalno, vidim kakve su ti kognitivne sposobnosti da si viceve učio iz čitanke. Grozno. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, to je toliko frustrirajući sistem za ljude koji su kampanjci kao ja, da ovaj, je grozno. Pritom, čemu ono? Čemu? I čemu bubanje lekcija? Tako ovo što kaže, da, ali nećeš se imati uvek digitron kod sebe. What's up now, bitch? Upravo je skapirao da je kampanja tud kampanja. Da, od kampanja, da. Zato mi radimo kampanje. Viš kako meni zato to leži, on. Dođi ovde, radi ovo, izađi na tablu. Molim? Ovaj, stralajk, udaranje, šamaranje. Znaš šta je fore kod toga? Hteo sam da vidim da li mogu da motivišem ljude da dođemo do 200 lajkova. I može sve. Sam izgleda moraš da ponoviš dosta. Ljudi gledaju, ne? Ljudi gledaju i nisu subscribe-ovani na ovaj kanal, znaš? Sam gledao, gomila ljudi nije subscribe-ovan, ono kao, ja ne znam kako im uopšte ulazim u video. Tako da subscribe-ujte se, oni koji niste. Dobro. Nešto sam hteo da pričam apropo...
Apropo... Šta sam ja ovdje pisao? Ja napišem dve reči i pokušam da razvoznam šta je to. Da, ljudi pričaju o emotivnoj inteligenciji. Čak sam i ja ono, emotivna inteligencija, pa jeste, znaš... Ti misliš, šta je emotivna inteligencija? Koji kurac je to? Kakva je to izmišljotina tek? To je stvarno glupost, teška. Mislim da je to nešto otprilike, nisam siguran, ali mislim da je to nešto ono što bi u principu razdvojilo ono inteligentnog sociopatu od regularnog čovjeka. Mislim da se odnosi na to. Ja mislim da nije. Mislim, inteligencija može da se meri i to je sve. Emotivna inteligencija nije ništa drugo nego šta? Moć, empatije, razumevanje drugog čovjeka i to je to. Zašto mi to zovemo emotivna inteligencija? To je koliko si, to je faktički dimenzija agreeablenessa. Koliko si ti agreeable, koliko se ti slažeš i možeš da razumeš druge ljude. Šta je emotivna inteligencija? Puši breko. To ne volim, mrzim reči koje ljudi koriste, koje nemaju fucking definiciju, koje su izmislili neki pok. Stvarno, emotivna inteligencija je bullshit. Razmisli o čemu, šta hoćeš da kažeš i to reci. Aha, znači, ako si dovoljno emotivno inteligentan, odnosno, ako imaš moć empatije i razumevanje ljudi i možeš da normalno komuniciraš i nisi đubre od čoveka, to je to. Emotivna inteligencija. Stvarno nije. Posle sam uzeo i rekao, daj malo da zaguglam o čemu se radi. Stvarno nema neke pametne, nekog pametnog, kako se to kaže, definicije. Ni bullshit su definicije, baš su ono... Da, ne, nisam upućen u temu, ali samo znam da ono... Ali ja vidio... Čovjek može bude i džubre, to je sve što... Da, ali ja sam... Znaš, vidio sam da ja sam počeo da koristim taj termin i onda sam rekao, čekaj, Petre, opet kenjaš neke floskule koje ne drže. Mislim, ne drže, ne znaš šta znači. Onda sam počeo da razmišljam o tome što znači i čito... Ne, ništa ne znači, to je izmišljotina, izmišljen termin. Ja ne znam kad su ljudi počeli to da koriste uopšte. To je nova stvar. Koliko sam ja razumio. Mislim, pre nismo pričali o emotivnoj inteligenciji. Je li tako? Drugo je jedno drugo ubija. Emocija, šta ti nemaš tu ništa inteligentno o tome. Mislim, ti si, znaš, emocije su neke stvari koje te, ono, drive-ovi, ono. Ti da budeš inteligentno, ne, uopšte, prvo termin je loš. Ono što ja mislim da je iza je to koliko ti faktički razumeš ljude i koliko ćeš ti da se prilagodiš situaciji. To je to. A to je u stvari dimenzija agreeablenessa. Ja kažeš, i onda su žene više emotivno inteligentne. Da, naravno, zato što su više agreeable. Mi jednostavno ne žele, mi... Muškarci su više vole da vuku na svoju stranu i da ne poštuju pravila koje su im postavljene. I da je to. Zato muškarci više lakše podnose da su vođe. I da su na čelu i da mogu da guraju stvar u koju možda i nisu sigurni, ali... Ali on je glavni taj koji... Da, mislim, zato što ne... Zato je većina muškaraca u zatvorima. Zato što ne poštuju zakon. I to je to. Mislim, većina zatvorenika su... Većina... Ne, šta sam rekao? Obrano, da. Ne, da, većina zatvorenika su muškarci, baš zato. Zato što... Ako imaš... Znači, raspodela po Gaussovoj krivulji se raspoređuju, da kažemo, muškarci po agreeablenessu i žene. Jednostavno su malo pomerene, ali ovaj ovde kraj, da kažemo, ovde su ljudi koji nisu agreeable, su skoro sve samo muškarci. A i ovaj dalji spektar, da kažemo, potpuni agreeablenes je, pa skoro su sve žene. A dobro. Tako da, iako smo slični, kad pomeriš taj graf, vidi se da u ekstremu smo vrlo različiti. Ali zašto smo to pričali? Da, oko emotivne inteligencije, ono. Da, naravno da su žene izmisle taj izraz u stvari. Ne znam da li su žene, ali to je izmišljen izraz koji je kao da, evo, moraš da si emotivno inteligentan. Šta to fucking znači? To znači, evo, bukvalno ovo. Da si više agreeable. To je to. Možemo pričamo o tome. Da, da. Šta je po vama emotivna inteligencija, to možemo da zveknemo u komentar. Ja sam razmišljam, znaš,
Ali hoćeš da budeš bolji čovjek, znači. Ali ne znači, znaš, ti ako si agreeable, ne znači ni da si bolji čovjek. Ti samo bolje se snalaziš u društvu i u pravilima koje je društvo napravilo. Zato žene bolje prolaze. Zato žene bolje prolaze u životu. Zato što se one slažu sa sistemom koji je oko njih i naravno da brže prolaze kroz njega. Kapiraš? Ti mnogo brže prolaziš ako kažeš, aha, moraš da učiš. Ok, ja učim. Ok, posle sad moraš ovo, sad moraš ovo. Tup, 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 tup. I brzo si gore. Ti kada nisi agreeable, ti u svemu vidiš, u svemu hoćeš da si rebelde, što bi se rekao. Znači si rebelde i naravno, pa nećeš da učiš, nećeš da ovo, nećeš u strukturu, hoćeš izvan, pop, i na kraju se Siri javi. Shut the fuck up, Siri. I na kraju šta, završiš u zatvoru, motherfucker, ili napraviš firmu, ili, znaš, ono kao, pokušavaš da status quo izdrmaš. I to je vrlo i naporno i sjebano, ono. Ali očigledno moramo da smo takvi. Očigledno smo muškarci koji su to imali su ili mega uspešni ili završili u zatvoru, mislim. Koji su na tom drugom spektru. Da, dobro. Rano je, ljudi. Rano je za tugu, za sreću. Kasno je. Hvala da ste bili i ovaj dan deo naše raketle i kulta. Kult mora da raste, zato šerujte ovaj klip ili šerujte neki klip koji vam se sviđa. Hvala da ste bili sa nama. Vidimo se u sljedećoj emisiji.